evo konačno video koji ste svi tražili i pitali do sada, kada će Luna novi iPhone, kada će novi iPhone. I nije bilo davno kada je bilo novi iPhone, to je bilo samo pre godinu dana, otprilike u isto ovo vreme, kada sam ja kupila iPhone 10 Max. I bio je unboxing, taj video je jako popularan, gledali ste ga. I stvarno, mogu da vam kažem da je moj iPhone, evo ga ovako sada izgledam, 10 Max, potpuno nov, znači uvek ga držim u futroli. Ovako izgledam, evo pogledajte. Kao nov je potpuno i ja sam se dugo razmišljala da li da uopšte kupujem telefon ili ne, zato što mi je potpuno nov telefon, a toliko sam ga platila, skoro 2000 eura, sećate se, ima ceo taj video. Unboxing iPhone 10 XS Max. Maxi, znači veliki telefon i ja ga koristim i stvarno je super. Međutim, odlučila sam se da kupim ovaj. Prvo, pojavio se konačno da ga ima, da može da se ode, da se kupi. Jer do sada je bilo da se naruči na pretplatu i tako, ja sam već davno prestala, ima par godina, da kupujem na pretplatu, ne volim te duge kontrakte, uglavnom budu, pošto su telefoni skupi, budu 2-3 godine traju kontrakt i onda plaćam, a u principu, među vremenu, kao što bi se sada desilo, hoću da zamenim telefon posle godinu dana, a morala bi još 2 godine da plaćam kontrakt. Ja. Tako da imam samo na kontrakt karticu, to plaćam, a telefon kupim za gotovo. To sam uradila prošli put, to znate, to evo i sada. Tako da je konačno stigao, evo ovako sada izgleda, iPhone kutija. Prošle godine je bila, ako se sećate, ona plastična sa jabukom. Ovo je sada sa jabukom, ali je ova papirnata zbog toga što hoće da ne koriste plastiku zbog očuvanja okruženja našeg, jel? I evo sada konačno novi iPhone i ovde račun unutra. Evo ga, račun da je plaćeno veliki od Apple prodavnice, jer sam otišla i kupila u Apple prodavnici juče na Regent Streetu i kažem vam, prvi put ima da se kupe, odeš i kupiš. Znači, do sada nije bilo, nego naručiš. I evo kako izgleda. Konačno, vidite. Prvi put u životu imam iPhone, znači ovo je iPhone 11 Pro Max. Najveći. I prvi put je zeleni. I to je ova prelepa boja. Sada ću da otvorimo da vidimo. Videla sam ga tamo, ali znači ovo ima samo tih 4 boja. Crna, siva, plava i ova zelena, tamno zelena. I ja sam kupila nju. I da vam kažem nešto, telefon isto košta otprilike kao, ne, reći vam tačno, košta ovaj 1300, 1299 tačno, 1300 funti, to je oko toliko otprilike 1400 možda eura, ne znam u eurima prevedite. Košta otprilike isto kao prošle godine kada sam kupila iPhone 10. Maxi, zato što je ja sam kupila sa 512 memorije, ova ima 256 gigabajta, evo ovde, znači ova ima 256, zato je jeftinije. A prošle godine kada sam kupila 512, znači ovaj moj telefon 10 ima 512 gigabajta memorije i bio je skuplji, mislim otprilike 300 funti i plus sam ja platila 300 funti, uvek platim i sada osiguranje da bilo šta da mu fali onda mogu da ga popravim, mislim da je to stvarno mnogo važno i 300 funti, znači sada sam platila 1600 funti i sutra mi stiže futrola koju nisam kupila sinoć zbog toga što sam želela isto ovu zelenu boju kožnu, nije bilo u toj prodavnici, pa sam kupila preko interneta i stiže mi sutra zelena futrola, jer jednostavno telefon ne može da se nosi bez futrole, jer može da se ispusti, ošteti, polomi i tako, mada imam to osiguranje, ali opet
više volim da sačuvam telefon. I za ovaj prethodni sam platila to 300 funti, to se zove Apple Care. Znači, briga o telefonima. Što se tiče memorije, hoću da vam kažem da mislim da je mnogo važno, baš sam pričala sa nekim dečkom na internetu ispod jednog videa, mnogo je važno imati memoriju veliku, jer su ti ovi pametni smart mobilni telefoni takvi da ima mnogo aplikacija, potrebna im je velika memorija i smatram da oni uopšte ne mogu da funkcionišu sa malo memorije. To 64 je stvarno ništa. Za njih, ne kažem, za neke druge telefone koji su nižeg ranga, to je verovatno u redu, ali da ne bi brisali slike, video i ostalo što snimate. Tako da mislim da je memorija važna i za aplikacije, pošto možete da imate 10 stranica aplikacija, jer toliko mnogo aplikacija ima za ove pametne telefone. Drugo, stvarno da vam kažem da sam oduševljena sa novim iOS-om 13.2 koji je izašao, zbog toga što je sve promenio. Ako ostanete do kraja u ovom videu, ja ću da vam pokažem kako sami da napravite sa novim, znači iOS-om, ako ste updateovali, da napravite sami svoj emoji. Tako da napravite sebe, ja sam napravila i evo da vam pokažem kako izgleda samo to. Evo, sekundu. Evo, malo sam. Evo, tako izgledam ja. A možete vi da napravite sebe. Znači, pokazat ću vam na kraju videa kako vi da napravite. Ima raznih. Evo, može ovako. Vidite. Ili ovako. I velike mogućnosti i ceo telefon se promenio sa novim update-om kada je sada bio zadnji. E, sada da pređemo na unboxing. Evo ovako, znači tako izgleda. Vrlo jednostavno. Evo, krećemo. I evo ga telefon. I, znate što, zašto sam se odlučila da ga kupim? Zbog kamere. To da vam kažem, odlučila sam da ga kupim zbog toga što ima 3 kamere i kažu da mu je kamera stvarno fantastična. Nije loša ni ova moja kamera, ali mogu da vam snimim, da vam uporedim video Huawei i iPhone. iPhone je, verujte mi, najbolji telefon koji postoji. Odličan operativni sistem, odlične aplikacije ima, lako se koristi i stvarno ne postoji. Znate što je najvažnije? Moj telefon posle godinu dana korišćenja iPhone 10 je, mogu da ga sada prodam za 1500 eura. Znači, stvarno je fantastičan i drže cenu. Za razliku od drugih telefona kojima cena posle 3 meseca padne na pola, posle godinu dana ne vrede ništa. Ali iPhone drži svoju cenu zato što je napravljeno dobrog materijala, zato što posle godinu dana radi kao da je juče kupljen. Znači, ne postoji zamena trenutno na tržištu za iPhone. To da vam kažem, nije bilo ni prošle godine. Tako da svi koji kažu Samsung ili Huawei ili nešto drugo, verujte mi, zaboravite na to, ne može da se uporedi. Apsolutno je prva klasa, najbolji telefoni koji postoje su iPhone telefoni u svakom smislu. Znači, ne postoji nešto što nema sa njim, da platite sa njim, da se čekirate na avion. Apsolutno mali kompjuter, ne treba vam laptop, skoro da i ne koristim, editujem video, sve živo. I evo, novi iPhone. Novi iPhone. Evo vidite kako izgleda. Još mu stoji ovo. Koja je to divna zelena boja. Evo ga. Novi iPhone. Novi iPhone, da vidimo kako izgleda. Sada su promenili, pogledajte, ovdje sada piše iPhone, skoro i da se ne vidi, ali evo ga ovdje. Znači, iPhone 11 Pro Max ili iPhone 11 Pro Max, kako god da vi želite. I evo sada da mu skinemo ovo i evo kako izgleda, pogledajte kako je divan. Stvarno, vidite, jedna mala mašina u ovome, mislim pravi kompjuter. Da vidimo samo što još ima u ovoj kutiji.
samo da vidimo što još tu ima. Verovatno klasične stvari. Ovdje ima uvek onu iglicu da se otvori. Što da se otvori? Iglicu. E da, evo je ovdje. I uvek ima ovih predivnih jabuka. To me uvek oduševljava da ima jabuka. To mi se jako sviđa. I evo sada punjač. Je sasvim drugačiji, ovakav punjač nemam. Znači ovo je punjač. Evo ovako. I slušalice su klasične. Pogledala sam sinoć kada sam kupila telefon. Slušalice one Bluetooth, bežične slušalice koštaju od 150 do 245 funti. Te najskuplje su one koje su zaštićene od bilo kakvih zvukova sa strane. Eto je to. I sada da uključimo, znate što me prošli put oduševilo kad sam radila unboxing ovog telefona? Prosto se desila magija. Ja nisam mogla da verujem da takva magija postoji kada sam konektovala. U stvari ja sam uključila telefon, evo sada ću to da uradim. Mislim, stvarno je magija. Verujte mi, evo ga. Prvi put ga palim. Sada i ja. I sada samo malo da se on uključi. I pitaće je za jezik prvo. Malo mu duže treba. Ne poznajem, jel? Evo ga. Hello. Sada će to na svim jezicima da priča. Vidite. To je ono klasično. I sada bonjour. Da. Evo, na, ovo je kineski, vjerovatno. Ko još? Ovo je kineski, ono je možda japanski bio ili neki jezik. Dobro, ne veze. Dobro, hello, rekla sam. E, sada, pazite, sad svapuje se od ozdo. Od ozdo, na gore. Evo, vidite, tu smo došli do kraja. I evo, ja ću da izaberem English. Select your country, da selektujem svoju zemlju gdje živim. I naravno, odmah na početku, pogledajte, pošto je kupljen i ovdje, evo je ovdje United Kingdom. Evo je select. Evo quick start. Wi-Fi network. Eto će mi biti problem, ja ne znam password. Vidite. Znate što, sada mi se traži PIN u ovom trenutku, a ja ću da pogledam, stavit ću vam ispod ovog video kada sam sa 7 iPhone-a prešla na 10. Sve mi je preuzeo podatke, to možete vidjeti u tom videu. Desila se magija, ja nisam mogla da verujem. Samo sam naslonila kameru na kameru i čak i password od kućnog telefona i sve kartica, sve živo mi je prešlo, samo ovako što sam ih držala i to se konektovalo. Međutim, sada ne želi da se konektuje, sada mi traži password. Znači, ja password ne znam zato što je jako dugačak, morat ću da nađem password i da ga konektujem. Međutim, eto, to je iPhone, a ovdje da vam pokažem sada kako se pravi, evo, ovaj, da napravite sebe na ovu aplikaciju. Znači, kliknete ovdje i kliknete evo ovdje. I sada vi imate ovdje ove tri tačkice. Važno je da znate da morate da imate iOS najnoviji update, jer to je sa njim došlo. I onda kliknete evo ovdje na opet na ove tri tačkice. I evo sada ja sam to, a ovdje kažete new. I onda izaberete boju, kose, lice, mislim kako god želite da budete predstavljeni. Idete dalje koju kosu želite, vidite, sve birate. Onda ovdje oči izaberete, koju boju očiju, plavu, obrve, ovo je sada obrve. Sada su ovo, šta je ovo? Eyes, koju boju očiju, evo i dalje.
I sada kada ste to godine sve i kada ste završili sve to, vi samo to sačuvate. Eto, to ste vi. I ako ste zadovoljni sa tim kako izgledate, samo ovdje pritisnite dan i evo sada ste dobili ovdje sve ovako i evo vidite kako izgleda sada. To su novi. Znači tako možete napraviti. Ja ću da vam uradim update za novi iPhone. Uradit ću vam za iPhone 11 Pro Max. Uradit ću vam update u nekom sljedećem videu, da ne bismo sada gubili vrijeme da ga ja, treba da ga konektujem, pa da ga priključim, pa tako dalje da mu radim. I dalje mi piše hello jer nema internet. Znači sa njim se nije desila magija, nažalost, sa ovim se bila desila magija, a sa ovim nije. Tako da, ja vas pozdravljam, imam novi iPhone 11 Pro Max. Pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav!